testirajte se. E, junak analognog, ali digitalnog doba, Džoni Racković, jel znaš da, da, kako se da radi? Ne, on je srce i duša miksera. E, Džoni Racković je izadio svoj skate, analognu veštinu i prenao je u digitalno vreme, skinuo je prašinu sa nje. Međutim, Džoni sada ima jedan veliki problem. Elem, Džoniju su ukinuli Facebook profil, zato što ga je nekoga je tužio za nešto. Aha. Te Mark Zuckerberg isključio ga. Našeg Džonija isključio. Džoni isključio, da, i sada Džoni se bori da mu se vrati njegovo mesto u digitalnom svetu. Dva Dušana su se srela sa Džonijem. Moram upozorenje svim ljudima koji bi pokušali da izvedu ovo sa skejtom. Ne pokušavajte ovo ni kod kuće, ni na ulici. Džoni Racković. Ali opasno ovde po Dorčevskim ulicama. Pa i nije. Vozi svaki dan, ali super. A kako sa kolima i te... A teško mu je, brate. Vidim da mu je napeto mnogo, ali dobro. Ne mora da se kulim skroz. A čekaj, svaki dan ti prolazi ovde? Svaki dan, brate, prolazi. Svaki dan. I kako ti gledaš? Kako vozi? Pa, brate, vozi onako. Mislim, za njegove godine vozi super. Moram ga, šta ću? Prvi sam ovo kao vozio u gradu, razumiješ, što je neka 79-80 godina. Majka mi je ovde gore radila u Zmajovina 1 i bio sam poznat kao ludak Smiljakovca, zato što sam se spuštao sa onim tadašnjim skejtom od Vidikovca. Ja vozim, mislim, potpuno zaboravljenim, klasičnim surf stilom. Znači, uđem u saobraćeni talas, pa onda sa velikim manevrima, skretanjem, manevrišem svojom brzinu. To da, znaš, ne postoji više. Surf stil, kao ko vozi surf stil. A možda hoćeš ovo? To sam kao klinac. Zato su me zvali. Neki misle da me daska pojela, kao. Kako to mislite? Pa ne, ja nemam više vremena ni za što drugo, razumeš? Ja sam uništio od brzine, su prvo krenuli se tope točkovi, a onda su pukle mi obe osovine, jedna totalno onako, kad sam kao primetio da nešto nije u redu, a druga je bila na brzi. Longboard, ti veliki, oni razvijaju od 50. Od 50, znači 50, uhvati on već na branko. Znači, ja uleće na branko most, idem do kraja. Kako vi i ostali učesnici u saobraćaju gledate na ove vandale što idu na skateboardima? Stream ride, meni se to sviđa, meni to ko. Da, hoće nek vozi ispred nas da ga štitimo kolima. Kao svaku mozu. Svataš, mislim, potrebno je da voliš to, da se, šta ja znam, primaš kao na jednu vrstu punta ili spida ili... Svataš, potrebno je da voliš i da se ne skida sa daske i vremenom ulaziš u štos. Na čemu bi trebalo da radi? Pa na trikujem, ovo vozi taj neki njegov stil. E, može nešto od njega da se nauči ili vi njega učite? Pa može od njega nešto se nauči. Pitanje, znači, pitanje, ne koliko će me držati ovo. Držat će ovo mene, ali pitanje, istekao mi rok upotrebe, razumeš? Maja Vidaković.